Ovde smo ispred prihvatnog centra, gospođo Stanković, evo prilike da nam kažete u ovom trenutku kakva je situacija, koliko se mogu da primetim za ovih 15-ak minuta. Dolaze ljudi jako često, tu su automobili, doprema se oprema, hrana, garderobe i tako dalje. U ovom trenutku vaša poruka građanima Pirota? Ovo i sami ste rekli da ste videli da ljudi stalno dolaze, donose ljudi šta treba za ugroženo područje, ali ja apelujem ovoga puta na naše sugrađane da u ovom momentu garderobu imamo podosta i dok ne ode ovaj kamion, mi više nemamo gde da je odlažemo, ali nemamo sredstva za higijenu, nemamo hranu za bebe, nemamo konzerviranu hranu, odnosno hranu dugotrajnu konzervama. Pa apelujem na sugrađane da nam to donese malo u većem broju, da možemo da pošaljemo. Naravno, voda je uvek prisutna, to bez daljega. A za garderovu, kada se bude opet ukazala potreba, mi ćemo preko medija javiti ljudima. Naravno, logično da je sada potrebna hrana koja je nekvarljive prirode, tako zbog toga to napominjete. Kakva je vaša saradnja sa kriznim štabovima u Srbiji? Verujem da ona postoje, da se ne prestano na vezi. Imamo, Crveni krst ima jednu organizaciju i znači mi sve informacije dobijemo od Crvenog krsta Srbije. Crveni krst Srbije je taj koji koordinira našim radom, odnosno radom svih crvenih krstova u gradovima i opštinama. Tako da sve informacije dobijemo od njih, gde da uputimo robu, šta u kom momentu se radi, šta je najpotrebnije i u skladu sa tim se i ponašamo. Da li ste zadovoljni organizacijom ovde? Vidim ovi mladi ljudi, volonteri, jako predano rade na sortiranju svega onoga što stigne. Ovde sam prezadovoljna. Mi bez volontera ne bismo ništa uradili, definitivno. Vidite, sada smo ih, momci dolaze ujutru, odlaze uveče i devojke, naravno, čitav dan su ovde, rade stvarno, stvarno za svaku pohvalu. Prosto ne mogu ni da verujem da su se u tolikom broju odazvali, da se ne žale ni na šta i da stvarno rade jer su shvatili u kakvoj se situaciji našla Srbija, koja ih je razmera ova katastrofa, i shvatili su da je nama njihova pomoć nužno potrebna.